Na jučerašnji dan, na dan Svetog Trifuna, mi smo popričali sa čuvenim proizvođačem vina Nenadom Ratkovićem iz Sremskih Karlovaca. A pritom smo i uživali degustirajući čuveno vino. Pogledajte prilog. Nenad Bermet Aleks Ratković iz Sremskih Karlovaca, evropski srpski šampion u proizvodnji bermeta, kaže da je sa svojim proizvodom obišao sve srbijanske sajmove hrane i pića, a predstavio ih je i u Budimpešti pa i u Kini. Na Banstolu se nalaze kumovi, zasadi se nalaze na Banstolu. Ja praktično sam dobar gost u vinogradu kad je berba i kad se nešto okreće, jer onda ja prisustvujem, u stvari ja organizujem to okretanje na ražnju. Volim, gurman sam i volim da se lepo popije, a kum organizuje celu priču oko vinograda. Kako kaže, kada se neko bavi gajanjem grožđa i proizvodnjom vina, rezultate svog mukotrpnog rada može očekivati tek za 10 godina. Najviše sreće imaju oni koji nastavljaju porodičnu tradiciju, naravno ako su u tome vični i veoma uporni. Ima pisan jedan dokument da porodica moje supruge Ljiljane datira još prvi pisani dokument iz 1702. godine da je golubinački knez Periša Galečić imao vinograd i imao je vinculira u Beški i Mradiku. U tom potezu je u ono vreme su bili golubinački vinogradi i to je se na neki način zvao i golubinački atar, jer je Marija Terezija to dodelila Sremcima za podizanje vinograda i to su bili vinogradi koji su na neki način snabdevali uopšte u ono vreme Bečki dvor sa vinima. Jer znate kako, vina sa predela Fruške gore, ona su daleko stizala, a zahvaljujući toj celoj priči je Bermet bio taj koji je i proslavio Frušku goru na neki način. Inače, Bermet je krenuo iz manastira Krušedol, to je bila jedna crkvena priča gde je bilo Bermeta da se popije za Božić, to je bila božićna varijanta i uskršnja varijanta. A kako proizvodi vino? Beli bermet sa 15 trava, crveni bermet sa 22 travke. Kad je mlado vino, onda se u bure stavljalo razne trave koje vi imate u komšiluku u dvorištu, pa se to zalivalo sa mladim vinom i to se tek otvaralo za Božić i u buretu je ostala 1/3 vina i one trave koje su bile prizadate, da bi se zalilo sa drugim vinom i onda se to otvaralo u varijanti za Uskrs, kad je bila uskršnja priča za varijantu da narodne mase mogu da probaju celu tu priču, mislim, da degustiraju. Jer u principu, ja kažem da se bermet žvače. Napunite čašu sa 1/3 vina, da bi mogli da pogledate boju vina, da pogledate vizualni efekat kako izgleda ta tečnost u toj čaši. Znači, čaša mora da bude kristalna, to bi bilo najbolje, a onda iz još jednog drugog razloga, kucanjem sa 2 kristalne čaše vi dobijate jedan odličan zvuk. Čaša se uvijek drži za dno, za nogicu, da ne bi vi grejali vino koje se nalazi u čaši. Znači, pogledali smo čašu, pogledali smo boju, bistrinu vina, onda pomirišemo to vino koje se nalazi u čaši, da bi mirisom mogli da osetimo šta se sve to nalazi, koje to ukuse ima. I onda normalno malo se tu i zalije. Pa znate kako, vidite, ja nisam toliki veliki profesionalac u toj priči, ja jednostavno po mirisu mogu kažem ovo vino mogu da popim ili ne mogu, a da ne govorimo po ukusu. O vinima ne možemo baš mnogo pričati, mislim, zato što svako vino ima svoj neki ukus, neku svoju specifičnu notu. Sad, nekome nešto sviđa, nekome se ne sviđa, ali dobro je vino kad ga ima puno u čaši, kad je hladno. I sad ovo vino da probam. Mogu da vam kažem, lepo mirišem.
moram malo da pokupim sa brkove, meni na brkovima ostane pa mi onda padne na nošnju. Lepo je. I onda vi kad to promuljate kroz usta, kad vratite taj zadah nazad, da prođe kroz nos, onda osjetite dopunsku, onu lepu priču šta sve to vino sadrži. A vi kad imate bermet u čaši i kad u tom bermetu imate 22 trave, poenta je da nijedna trava ne bude dominantna, znači vi vremenom sa svakim gutljem, ako sam čula, osjećaja, ukusa razvijena, vi ćete polako analizirati po neko od trava. Ali ne smije nijedna trava da vas zapahne, ne smije nijedna trava da bude dominantna, da bude jaka i da vi kažete pa ovo je slatko, ili ima karanfilića, ili ima meda, ili nane, ili pelina. Na vrijeme je shvatio da će njegovi proizvodi mnogo bolje proći ako ih reklamira odenutu tradicionalnu sremačku nošnju. Ali kako kaže, iznad svega je bitan kvalitet proizvoda. Moram da zahvalim mom enologu Jovanu Popovu i da zahvalim kuhinji Dobrog Vuka, to je dizajnerska jedna agencija koja je kad god meni napravila besplatno etiketu za moj bermet i ta etiketa je prošla zaista svet. Ja sam malo pročitao jednu pesmicu, dobio sam jednog drugara mailom poštu i ne znam, ja sad nisam, samo sam je pročitao pa sam teo da je prebacim na Face, kako je bermet obišao svet i kako su oni zahvalni, mislim, za taj čudesan napitak, a pogotovo što je on u saradnji sa svojim partnerima iz Italije, Kine i Južne Afrike, gde je bermet sve moj stigao. I meni je to drago kad ljudi se ponovo jave i kažu hoćemo još jednu, dve ili 6 flaša. Tako da to na neki način vam ostavlja zaista da ste ostali u lepom sećanju. Pogotovo ja ovako, mislim, markanta sa brkovima. Dobro, tu i vaša supruga, naravno. Koliko godina vi već zajedno uspešno radite? 20 godina mi ovu priču kreiramo uspešno. Ona je malo stidljiva, pa neće tako da se pojavljuje mnogo, mislim, u javnosti i nekako beži, ali ja sam tu onaj koji da, prezentiram i koji sam u prvim borbenim redovima. Za izvanredan bermet i vina osvojio je dosta zlatnih i srebrnih medalja na prestižnim takmičenjima, a jedna se posebno sija. To je znak viteškog reda Sveti Đorđe iz Austrije, jedan od najstarijih viteških redova u Evropi iz 1380. godine, koji je se 2 puta gasio i palio, ono što se kaže, kretao iz početka, sa nekim prekidima. Ovog trenutka na čelu tog viteškog reda je naslednik Habsburške monarhije. Ja sam imao prilike pre nekih 4 meseca da budem u Eisenstadtu, to je sedište viteškog reda Sveti Đorđe iz Austrije, da budem sa princom von Karlom Habsburškim i drago mi je, a verujte, od svega bi je najdraže. Dobro, sad malo je zahvatam, što sam uspio da se prošetam kroz Eisenstadt u sremačkoj nošnji. To je meni toliko drago. Od momenta kad smo bili u crkvi, ceremonija trajala neki 3 sata, bilo je tu malo nešto i na srpskom jeziku priče, jer je tu bilo dosta iz Slovenije, iz Hrvatske, bio je tu skup vitezova iz svih zemalja, mislim, Svetog Đorđa, i trajalo je 3 sata i u celoj toj priči posle toga jedno 3 kilometra se išlo do jedne sale gde je bila večera. Ja sam nosio grb viteški i grb Srbije i, kažem, u onom nekoj teget koloni ja sam mnogo odudarao, ovako šljaštao sam. Ja volim vino i rado ga pijem, pogotovo ne može nijedan obrok da bude bez vina. A vino u principu zahteva da vi imate nešto na stolu, neki mezetluk. Ne može se to samo piti i ne treba preterivati. Treba zaista uživati, uzimati ga u granicama koje vi možete da ponesete.